Pozdrav, dragi moj. Na redu je knjiga Zvonići kedri Rusije, treća knjiga, četvrti deo. E sad moram da vas upozorim da na Rtnju duva tajfun danas, ali pošto mi onako čitamo u prirodi, nama to neće da smeta, je tako? Tako da evo nastavljamo. Stvori svoju sreću. Kada je Aleksandar prekinuo svoju priču, nisam mogao da ne iskažem svoje neprijateljstvo prema njemu. U vezi vas sve mi je jasno. Šatore ste ostavili, burad. Šteta je ipak što ste se samo sa posedelim vlasima izvukli. Blažena ona Anastasija. Odmah je bilo jasno, normalan čovjek bi od prvih reči sve shvatio videvši vas. Shvatio bi ko je pred njim i šta hoće. A ona je dušu svoju pred vama izlila. Ona je sve shvatala, zašto smo došli i šta hoćemo od nje, razumela je, ali nije razgovarala sa tamnom stranom čovekovog ja. Ignorisala je tamnu stranu, obraćajući se samo onom svetlom, koje postoji u duši svakoga. Time nas je i prevarila sve. Ma, ja sam naučnik, psihologijom sam se bavio. Baš si mi neki naučnik. Kome je tvoja nauka potrebna kada tek naknadno razmišljaš? Zato tako i biva da život počesto brže i tačnije svoje događaje tvori. Pored toga Anastasija se pokazala. Ne, uzdržat ću se da je za sad definišem kao i drugu pojavu. Koju? Kako bih to rekao? Razumiš li, ti starci i starice iz zabačenog se ocete u tajgi, oni nas i sad napadaju. A devojčica je mršava sa tankim prutićem ispred. Kuda idu? Gde? Na nas, na sve koji su bili tamo i videli ih. Mislio sam da se samo sa mnom tako nešto dešava. Čim zatvorim oči, istog trenutka ih vidim, a ponekad se pojavljuju čim nešto učinim, što je verovatno po njihovom mišljenju loše. Mislio sam da se samo meni tako nešto dešava, ali sam razgovarao i sa drugima. Sa onima koji su bili tamo isto se događa. Znači da je to u mislima vašim, u Brazilji. Kakva je razlika? Uzmicati pred njima svejedno moramo. Čega strašnog može biti u nemoćnim i nenaoružanim starcima? Od čega ste se uplašili? Za sad mi ni sa mnom nije jasno od čega smo se uplašili. Možda od sopstvene, možda smo prekoračili neku granicu dozvoljenog. Kakvu sad granicu? Suma se može sići s takvom filozofijom, možda misliti na vreme treba kada se nešto čini. Možda misliti na vreme, svi bi trebalo da se zamislimo. A odakle ti ideja da se posle Anastasijinog razgovora sa devojčicom njena sudbina izmenila kao i njene majke, pa čak i žitelja seoskih? Kažem ti, psihologijom sam se bavio, kao naučnik ti mogu reći, Anastasija je u potpunosti izmenila životni tok Anjutkin. Odbačeno, ostavljeno na brigu i staranje starcima, bolesno dete, malena devojčica je sedela bespomoćno u uglu prljave izbe i iščekivala dolazak svoje mame. Uveravali su je, doputovaće tvoja mama, igraće se sa tobom, poklone će ti doneti. Uveravali su je, misleći da dobro delo čine laganjem, a majka njena se u to vreme u gradu napijala od beznađa. Lažna uveravanja su osudila devojčicu na uzaludno iščekivanje. Tako i mi u svojim životima počesto očekujemo pomak od ozgo. Neko treba da dođe i da nas učini srećnim, da nam izmeni sudbinu. Nije li to razlog što dejstvujemo tromo ili uopšte ništa ne preduzimamo? Ne razmišljamo o tome da nam je već i previše dato, te da onoga ko nam je došao mi moramo dočekati s poklonima. Anastasija je izmenila njenu sudbinu, budućnost, svojom jednostavnošću i iskrenošću. Pomisli samo, najobičnijim ljudskim rečima je moguće izmeniti sudbinu. Istina. Mnogo sam puta preslušavao snimak razgovora Anastasije i Anjute. Mislim da je neko drugi isto tako porazgovarao sa devojčicom, postigao bi isti rezultat. A potrebno je tako malo da bi se govorilo tako kao ona. Ne treba lagati. Nužno je prosto iskreno želiti da se pomogne čoveku. Pomoći, a ne saosećati. Treba biti slobodan od karmičkih dogmi ili tačnije biti jači od njih.
Može se porazmisliti o karmi, o beznađu, karmičkom predodređenju malene bolesne devojčice, ali se Anastasija pokazala jačom od tog predodređenja. Ona na njega naprosto nije obraćala pažnju i neko drugi bi isto tako mogao, jer rečima je sve činila, običnim, našim rečima. Samo je neophodno da zazvuče na pravom mestu, u pravo vreme i da sa pouzdanom doslednošću budu izgovorene. Učiniti to umom teško je. Moguće da baš ta čistota pomisli o kojoj govori Anastasija i raspoređuje te reči automatski po određenom logičnom nizu, zato i jesu delotvorne. Ma, to su sve samo tvoje teorije, pretpostavke. Treba još u stvarnom životu videti, kao i u budućnosti, da li će se izmeniti sudbina od nekakvih reči ili ne. Ma, šta se može izmeniti u životu te devojčice, sem ukoliko se čudo nekakvo ne dogodi. Čudo se i dogodilo. Pokazalo se, sva čudesa su u nama samima. Kakvo se čudo dogodilo? Malena Njuta se potpuno promenjala. Polomila je sve karme svoje, kao i onih koji je okružuju. Šta znači polomila? Odakle ti je to poznato? Poznato mi je. Posle nekog vremena sam otišao u to seoce. Odlučio sam da odnesem Njuti svoj radio, kad već njen krči, i da im antenu na krovu postavim. Idem tako ka kući Njutkinoj, pa po popravljenim seoskim daščanim prelazima. Ranije su bili sasvim truli, a sad sve trule daske su zamenjene novim. Čudno razmišljam, otkud preuređenje ovakvo? A Njutkinog dedu ugledah kako sedi na stepeništu kuće i čizme u vedru pere. Pozdravio sam se s njim i ispričao mu koji je cilj mog dolaska. Dobro, kaže deda, uđi u izbu ako je tako. Obuću ćeš samo morati da izuješ. Red je, vidiš li, novi kod nas zaveden. Na stepeništu sam se izuo. Ušao sam sa dedom u izbu. Tamo je sve bilo vrlo obično, na seoski način, samo veoma čisto i prijatno. Unuka je ovakav red kod nas zavela, saopšti mi deda. Dugo se trudila, pod je ribala, ponovo oprala sve. Više od nedelju dana, od jutra do večeri, kao omađijana. Predahne, pa ponovo na čišćenje. Zidove me je da prekrećim, nagovorila. A sada, kako u čizmama u izbu uđem i tragovi na podu ostanu, odmah krpu u ruke uzima i iz početka briš. Zato je bolje da ih ne ostavljam, tragove. Patike kućne nemamo. Umesto patika, ona je kaljače stare prilagodila. Navuci kaljače, sedi. Seo sam za sto pokriven starim, ali čistim stoljakom. Na jednom mestu je stolnjak bio pocepan i na tom mestu je, koliko je to mogla uredno da uradi dečja ruka, bilo prišiveno šareno parče materijala u obliku zeca. Na sredini stola je stajala brušena čaša iz koje su u urednim listićima štrčali uglovi listova i sveske umjesto salveta. Gledam, selo vaše su počeli da uređuju. Najzad je i kod vas vlast pažnju obratila kad je pločnik drveni popravljen, rekoh dedi. A on mi odgovori. Ma ne petlja se vlast kod nas, nemaju oni vremena za nas. To je unučica moja, Anjutka, živahna postala. Kako, Anjutka? Pa ona je još sasvim mala da bi pločnik popravljala. Daske su teške. Teške daske, da. U lov sam se spremao, susjetku sam zamolio da pripazi na Anjutu. A unuka mi kaže, idi deda svojim poslom, ne brini se, sama ću sa svime izaći na kraj. Samo mi dozvoli da dasku koja pored šupe stoji i se sterišem. Začudio sam se, pa nešto mislim, neka se igra dete, ako joj se tako dopada da se igra. Položio sam joj dasku na cepanicu, dao pilu, ručnu i krenuo u lov. Kasnije mi je susjetka ispričala. Anjutka je komade istrulale daske iz mostića povadila. Kanapom je premerila i po toj meri je dasku koju sam joj dao počela da testeriše. Pola dana je, kaže susjetka, testerisala Anjutka dasku i uspela. Potom je dovukla dasku do prelaza i namestila je na mesto gde je pre bila trula. Ma kako je ona tako mršava i slabašna uspela da dovuče tešku dasku?
Pomoćnika je pronašla. Još pre 2 meseca je počela da se druži sa psom, Lajkom Sibirskom, koji je ostao bez gazderice. Baba je jedna umrla na drugom kraju sela. Snažan pas je ostao. Već na sahrani ga je Anjutka sve vreme milovala. Zatim mu je nosila da jede. Lajka u početku nije napuštala svoje dvorište, iako nikoga nije bilo u izbi. Sama je starica živela. Anjutka je psa nekoliko dana hranila. Onda je on krenuo za Anjutkom, tako da sada neprestano idu zajedno. Pomaže psina stara u svim prohtevima unukinim i dasku ju je pomogao da odvuče. Kanapom je Anjutka dasku obmotala na jednom kraju i sama počela da vuče. Drugi kraj je psina ta snažna zubima dohvatila, te su je tako i dovukli do mostića. Zatim je Anjutka od susjetke zatražila eksere. Čekić moj uzela. Pokušavala je dasku da ukuca ekserima kako treba, ali joj nije polazilo za rukom. Susjetka je videla kako sedi Anjutka na mostiću i pokušava da zakuca ekser. Po ruci se čekićem do krvi udarila. Psina sedi pored, posmatra i cvili. Susjetka je prišla, uzela čekić i pričvrstila tu dasku ekserima. Sutradan uveče vide susjetka kako Anjutka zajedno sa svojim psom ponovo dasku tegli. Novu rupu na mostiću da zakrpi. Šta ti, Anjutka, misliš na sve rupe nove daske da zakucavaš? Zar drugi posao, devoječki, ne možeš za sebe da smisliš? Pita susjetka. Unuka joj odgovara, neophodno je, teto, tako napraviti da prelazi duž svih kućica budu novi, bez rupa. Zamislite da iznena dođu gosti u neku kuću, krenu po prelazima, a na njima rupe, pa će im se pokvariti raspoloženje veselo. A mamica moja čim dođe, može se nasekirati što mostići nisu praznično sređeni. Ćemo da plačemo ponovo. Susjetka zakuca i drugu dasku. Potom susjetka zagalami na sve. Ide po dvorištima i viče baba na sve. Popravite prelaze ispred svojih kuća. Ne mogu da gledam kako se dete zbog vašeg nemara iznuruje. Ruke do krvi prebija. Tako su, kao što vidiš, popravili prelaze, svako pred svojim domom, da ne bi slušali kako baba galami. Gde je sada vaša unuka, upitah starca. Boju je do najdalje izbe izvukla. Tamo će verovatno i prenoćiti, kod staraca Losinih. Da, tamo će možda i zanoćiti. Kakvu boju, za šta? Običnu boju, uljanu, jarko-narančastu. Na brodu boju za ribu trampi. Bubice neke nove su unuki u glavu ušle. Kakve bubice? Odlučila je da sve kuće treba veselo da deluju, razdragano. Kako brod stigne, onaj što ribu ulovljenu prikuplja, ona im ribu vuče i za boju sve daje, a onda tu kantu u neku izbu tegli. Moli da se okviri prozorski oboje i starci farbaju. Uskoro će i na mene doći red. Dobro, obojiću. Što da ne obojim? Možda i bolje ako se ofarba, ako će tako kuće veselije spolje delovati. A gde ribu uzima? Sama lovi ribu. Svakog dana nekad 3, nekad 2 bele ribe donese izjutra, a biva i više. Da makar jednom ne donese, ali ne, kače se ribe na njene udice. Svako jutro sa svojim išijasom moram da ustajem, a sve je već tu. Ustaj, deda, usoli ribu da se ne pokvari. Svako jutro tako, brunda dobroćudno deda. Kako uspeva da se izbori sa ribarskim priborom sama? Pa kažem ti, pomoćnika ima Anjutka, Lajku tu staru, sibirsku. Psina je stara, ali pametna, sluša je. U svakoj čudljivosti potpomaže. Ribarski štap moj sa 5 udica Anjuta uzima, mamac na udice stavlja i sa Lajkom ka reci uveče odlazi, gde mesto svoje najomiljenije ima. Jedan kraj konca on ludice na obali priveže, zatim na štap najlon nabaci, pas taj štap u zube uzme i pliva. Pliva dok mu Anjutka sa obale neprekidno ovako govori, plivaj druže, plivaj druže. Pas tako i vuče udicu dok mu Anjutka sve vreme priča. A kako do određenog mesta dovuče, Anjutka mu se drugim rečima obraća. K meni druže, k meni druže. Pas štap iz čeljusti ispušta
i pliva obratno ka obali. Dosta, hajde da spavamo. Starac se uspuza na peć, a ja sam prilegao na drveni otoman. Probudio sam se u praskozorje, izašao u dvorište i ugledao. Dole, pored reke, Anjutka uhvativši obruč, tegli ribarsku opremu. Ogromna sibirska lajka joj pomaže. Lajka, stegavši zubima obruč, upire se i povlači unazad. Zajedno su vukle parangal sa popriličnim ulovom. Anjutka je bila obuvena u očigledno za tri broja veće nego što je potrebno gumene čizme. Obuvena na bosu nogu. Kada je ulov bio privučen do obale, ona dohvati mrežu za ribu i potrča da izvuče ribu. Lajka se upirala šapama, držeći u zubima obruč. Anjutka je zagazila u vodu dublje nego što su dozvoljavale čizme i voda poče da prodire u njihove sare. Izvukavši na obalu ulov, ona skide sa udice tri povelike ribe i spusti ih u vreću. Potom su ona i Lajka, uhvativši konopac, vukle šperploču na kojoj je ležala vreća. U Anjutkinim čizmama je šljapkala voda, smetajući joj pri hodu. Ona se zaustavi, skide jednu čizmu, zatim drugu i stojeći bosim nogama na hladnoj zemlji, izli iz njih vodu. Obuši ponovo mokre čizme, nastavi svoj posao. Kada su ona i Lajka zajedno dovukle jutarnji ulov do stepeništa, pogledah Anjutkino lice i ostadoh zapanjen. Plamteći rumeni obrazi, blistajući odlučnošći oči i skriveni na usnama srećni osmeh, činili su da više uopšte ne liči na bledunjevu, ranije bolesnu devojčicu. Anjutka poče da budi dedu, a on brekćući siđe sa peći, prebaci jaknu, uze nož, so i pođe da seče ribu. Dok me Anjutka pojila čajem, upitah je zašto tako rano svaki dan dovlači kući ribu. Čiki sa onog broda na reci dolaze i uzimaju od nas ribu. Novac mi daju. Zamolila sam ih da mi boju za kućice donesu. Dovezli su mi je za ribu. I materijal prelepi za haljinu su mi doneli. Za njega sam im svu ribu dala, koju sam ulovila za nedelju dana, odgovori Anjuta i dohvati veliki komad prekrasne svilene tkanine. Ovde, Anja, nema samo za jednu haljinu. Šta će ti tako mnogo? Upitah. To nije za mene. Za mamicu moju sam dar pripremila. Kada mamica moja doputuje, još ću joj i maramu lepu pokloniti i perle duge takođe. Anjutka izvuče iz izlizanog starog kovčega uvozne ženske čarape, bisernu ogrlicu i predivnu šarenu maramu. Neka se mama ne sekira što ne može darove da mi kupi. Sama ću joj sada sve kupovati, da ne misli mamica da ju je život loš. Gledao sam kako mi radosno pokazuje darove za svoju mamu. Savršeno srećna. Posmatrala ih je sa uživanjem, te shvatih od potpuno bespomoćnog, jadnog i očekujućeg od nekoga pomoći bića, suštinski se malena Anjuta preobrazila u aktivnog, uverenog u sebe čoveka. Srećna je zbog toga što uspeva u tome, a možda iz još nekog razloga potiče njena sreća. Sada mislim, sreća svačija je unutar njega samog. Ona je na određenom nivou spoznaje. Samo uz pomoć čega dostići taj nivo, to je pitanje. Anastasija je pomogla malenoj Anjutki. Da li će uzmoći da pomogne i svima ostalima? A možda sami moramo nekako naučiti da procenjujemo. Aleksandar učuta, pa je svako počeo da razmišlja o svome. Umotavši se u kratku bundu i položivši glavu na brvno, posmatrao sam blistave severne zvezde. Činilo se da su sasvim nisko nad nama i da se i one ogrevaju nad plamenom vatre. Pokušao sam da zaspim. Odspavavši oko 3 sata, u svitanje Aleksandar i ja dođo smo do čamca kad on izjavi. Mislim, ubeđen sam, ne treba ni da ideš u tajgu. Nećeš više naći Anastasiju. Niko je neće naći, pa ni ti. Zašto? Otišla je Anastasija. Otišla je duboko u šumu. Nije mogla da ne ode. Ako pođeš, možeš da stradaš. Nisi pripremljen za tajgu,
a još treba i da pišeš, da ispuniš obećano. Da bih pisao dalje, neophodno je da čujem njene odgovore na mnoga pitanja čitalaca, o odgajanju dece, o religijama. Niko je sada ne može naći. Ma šta si se zainatačio, nećeš je naći, pa nećeš je naći. Znam gde se poljana njena nalazi, naći ću je. Nećeš je naći, kažem ti. Ne može biti da Anastasija ne poima da je lov na nju počeo. Kakav lov? Lokalne lovce neko potplaćuje, kao tebe i Jegorića. Pa, Jegorić i ja se trudimo da ubedimo ljude da se ne mešaju, da je ne uznemiravaju. Kada ne uspemo da ih ubedimo, odvozimo ih na suprotnu obalu. Lokalne lovce je nemoguće potkupiti. Oni imaju svoje zakone i vrednosti svoje. Za Anastasiju su i pre tebe znali. Odnosili su se prema njoj sa dubokim uvažavanjem. Čak su i međusobno pričali obazrivo. Neće se dopasti lovcima da stranca vide u tajgi, a pucaju veoma precizno. Ko onda može da ide u lov na nju? Mislim da je to onaj koji nas je doveo do današnjeg dana ovakve, kakvi jesmo, i dalje nastavlja da diriguje. Određenije? Određenije. Svako sam mora da se preračuna. Pa ipak, koga imaš u vidu? Takve kao što je Boris Mojsejević? Ma on je samo oruđe, nešto nevidljivo se sa nama igra. I Boris Mojsejević je sada to počeo da shvata i onaj koji je iza njega stajao, također je, čini se, shvatio. Ko smo mi? Pre mesec dana je Boris Mojsejević ponovo doputovao u ove krajeve, pričao mi Aleksandar. Bio je već bez obezbeđenja i pomoćnika. Tih i zamišljen, pronašao me. Razgovarali smo ceo dan. Bolje rečeno, to nije bio razgovor, nego njegova ispovest. Ne meni, naravno, već ispovedanje samome sebi. Poklonio mi je kopiju svog izveštaja o susretu sa Anastasijom. Napravio sam za tebe izvode iz njega. Hoćeš li da ti ih pročitam? A za koga se taj izveštaj pravio? Ne znam, ni sam Boris Mojsejević ne zna. Sa svojim naručiocem se sreo u velikoj sali sa kaminom. Naručilac se predstavio kao predstavnik Međunarodne akademije, a akademija se sad toliko namnožilo, pokušaj da razabereš koja je najozbiljnija, jer sada ozbiljnosti po finansijskoj moći procenjuju. Naručilac u finansiranju nije škrtario. Ceo put je isplatio odmah u gotovini, obećavši poveliku nagradu grupi, kao i uključenje celog odeljenja na čelu sa Borisom Mojsejevićem u ozbiljan naučni program vezan za Anastasiju. Kada se Boris Mojsejević s njim susreo po povratku i pokazao mu izveštaj, klijent ga je pregledao letimice. Po svojoj prilici je već bio informisan, te bacio listove izveštaja u kamin, a Borisu Mojsejeviću rekao: pred vama je bio zadatak uspostavljanja veze sa objektom X, kako ste sami nazvali Anastasiju. Primenili ste pri ispunjavanju zadatka ne samo svoje naučne metode, sposobnosti ubeđivanja, nego i nasilje. Nasilje je vaša inicijativa. Odlučili smo da udvostručimo vaš honorar za organizaciju ekspedicije, ali da u buduće prekinemo sa vama saradnju. Primite svoj honorar, pokazao je na torbu pored fotelje, i zaboravite ekspediciju. Boris Mojsejević je pokušao da objasni da se nasilje dogodilo slučajno i da je njemu samom ceo događaj neprijatan. On shvata kakvu je štetu za buduće kontakte sa Anastasijom nanela nespretnost njihove grupe i zato se on lično odriče svoga honorara u potpunosti. Čovek koji je do tada sedeo pored kamina, ustade iz fotelje i, ne dopuštajući nikakav prigovor, reče: uzet ćeš i otići. Nisi tek tako zbog struke bio revnosan, nego zbog para. Zato ih primi. Više nam nisi potreban. Boris Mojsejević je uzeo torbu sa novcem i izašao iz prostranog kabineta sale. Pokušao je da podeli novac na ravne časti sa učesnicima ekspedicije, ali ga nisu svi uzeli. Taj novac kao da je podvlačio veličinu nečeg neprijatnog učinjenog ljudima, učesnicima ekspedicije. Zašto si mi samo izvode sačinio iz tog izveštaja? Upitah Aleksandra.
Sudeći po knjizi, baš ne voliš da čitaš radove koji obiluju tebi nerazumljivim terminima. Potrudio sam se da navedem najvažnije i to bez stručne terminologije. Šta se tu kaže o Anastasiji? Aleksandar je izvadio iz džepa štampane listove i pročitao mi. Objekat X ne može biti podvrgnut običnom ispitivanju, danas poznatim naučnim metodama. Kriterijum ocjenjivanja, opšte prihvaćen u naučnim krugovima, neizbežno će stvoriti određene granice koje ne obuhvataju nepoznata ranije svojstva i mogućnosti pojava koje se javljaju i povezane su sa određenim situacijama, pre svega pri promjeni psihičkog stanja objekta X. Kao informativni izvor u različitim oblastima naučnih traganja, objekat može ostati nenadmašan u odnosu na izvore poznate nauci. Sam objekat najverovatnije nije nosilac informacija. Uobičajeni interes za dobijanje i analizu informacija on nema, iako pri pojavi značajno i za njegov cilj i kao posljedica želje, informacija stiže do njega u odabranom s nečije strane obliku i u neophodnoj količini koja trenutno može naći praktičnu primjenu kod objekta X. Naša grupa je uspjela da postavi samo neke hipoteze, ali je potvrdila eksperimentalnim putem niz iskaza objekta X koji se odnose na rastinje. Konstatovali smo činjenicu postojanja zraka. Naučni termini torzijono polje, radiotalasna zračenja ovdje najverovatnije ne odgovaraju. Ukoliko bi oni i mogli biti iskorišćeni, to bi bilo jedino u nedostatku drugih, pogodnijih. Najneverovatnija i najsumnjivija je, po našem mišljenju, pretpostavka mogućnosti utemeljena i sakrivana u tekst knjige određenih povezivanja i znakova po terminologiji objekta X, dubine večnosti i beskonačnosti univerzuma. Po tvrdnji samoga objekta, ti zraci mogu blagotvorno uticati na ljude. Nameravali smo da sprovedemo seriju ogleda upoređujući parametre fizioloških promjena u čovjeku pre i posle čitanja knjige uz pomoć aparata koji se primenjuju u medicini. Ipak, to sada nema neko veliko značenje. Već sada smo prinuđeni da konstatujemo nespornost njihovog postojanja. Njihov uticaj se dešava ne kroz fiziološke, materijalne organe, nego na nekom neopipljivom, nematerijalnom nivou ličnosti. Stvara se utisak da u središtu zemaljske ljudske zajednice počinje da se dešava reakcija koju nismo u stanju da kontrolišemo, pa prema tome ni da je zaustavimo. Osnovna činjenica koja potvrđuje njeno postojanje jeste psihička reakcija ljudi koji su došli u dodir s knjigom. Ispitivanja, testiranja, analiza pisama čitalaca svedoči o pojavi stvaralačkog poriva kod većine koji se ispoljava u formi poetskih sastava, stvaranja slika i pesama. Kod mnogih se javlja potreba da dodiruju bilje, sade rastinje, promene profesiju. U pojedinim slučajevima, posle čitanja nastupa značajno poboljšanje samoosjećanja, iščezavaju simptomi bolesti. Sproveli smo opit nad 30 ljudi koji su imali različite bolesti. Bilo im je predloženo u kabinetu za psihijatriju i lečenje snom, čitanje knjige. Kao od 27 se opažala emocionalna usredsređenost, san nije nastupao, u krvi se povećavao hemoglobin. Ako se pretpostavi da reakcija čitalaca nastaje zbog žive literarno-umetničke slike, onda se može potvrditi data slika po svom psihološkom uticaju prevazilazi u znatnoj meri sve do sad poznate, uključujući i klasične i biblijske. Na neospornost ovakvih tvrdnji ukazuje procentualni odnos čitalaca koji su izrazili svoj odnos u poetskoj ili nekoj drugoj stvaralačkoj formi. Statistički, on se može izraziti kao 1:19. Pritom, sam stil izlaganja autora je prosto do primitivizma, ne pridržava se postojećih pravila literarno-umetničkog stvaralaštva, u tekstu su prisutne gramatičke greške. Pritom je testiranje teksta uz pomoć kompjuterskog programa o čitljivosti pokazalo da lakoća čitanja iznosi 80 i više procenata.
U neposrednom kontaktu sa objektom X mi smo posmatrali pojavu sa kojom se do tad niko nikada nije susreo i koja ne odgovara ni jednoj kontrolisanoj i opisanoj od strane ufologa. Posmatrali smo energetski grumen loptaskog oblika nalik na veliku loptastu munju. Njegov energetski potencijal prevazilazi predstave današnje nauke o snazi prirodnih energija. Njegova moć da lokalno menja gravitaciono polje Zemlje daje mu mogućnost da u magnovenju pretvori u kosmičku prašinu sve što se ne drži korenjem za Zemlju. U trenutku našeg kontakta, gravitacija Zemlje je bila izmenjena neznatno, ali smo se pre uvećanju njegovih napora, mi i svi materijalni predmeti mogli naprosto naći u bezdanu svemira, a da se pritom oko objekta X gravitaciono polje nije menjalo, što govori o mogućnosti biranog delovanja. Izmeni zemljine teže očevidno je prethodilo smanjenje plavog spektra dnevne svetlosti. U svojstvu hipoteze moguće je naslutiti da takozvana zemljina teža zavisi ne samo od Zemlje i njene mase, već i od svetlosnog pritiska, koji potiče iz nekih kosmičkih objekata, energija ili nekim stvorenog omotača Zemlje. Objekat X, bez obzira na mogućnost dobijanja velikog obima informacija, ne nastoji da ih analizira i prima dobijeno na nivou osjećanja, intuicije, iz čega i proizlazi utisak bezazlenosti. Uzajamni odnosi objekta X sa energetskim grumenom su svakidašnji i prirodni, grade se na nivou čula, uz potpuno odsustvo poniznosti i divljenja. Uz uzajamno uvažavanje jednog prema drugom, oni zadržavaju potpunu slobodu delovanja. Posmatran s naše strane, svetleći energetski grumen poseduje razum i, što je najneverovatnije, osjećanja, što nisu zapazili ufolozi ni na jednom NLO-u. Kao dokaz osjećajnosti služi i to što su pri dodiru zraci energetskog grumena milovali noge i kosu objekta X, te je i on sam svojim postupcima reagovao na emocionalno stanje objekta X. Istovremeno sa mogućnošću fiziološkog uticaja na materiju, posmatrani objekat posjeduje i moć psihološkog delovanja. U smislu hipoteze, objekat X se može ubrojiti u zemaljskog čoveka s kojim povremeno stupaju u kontakt predstavnici vanzemaljske civilizacije ili sa kojim komunicira neka prirodna pojava, do sad nepodvrgnuta izučavanju. U smislu hipoteze, moguće je i sam objekat X preneti do neke vanzemaljske civilizacije, ali izjava samog objekta "ja sam čovek, žena" smeta nam da to uradimo. Takva izjava nas stavlja u bezizlazni položaj zato što iskrsava pitanje ko smo onda mi? Ili, drugačije rečeno, da li je išlo putem napretka čovečanstvo ili putem nazadovanja? Mutanti stvoreni ljudima. Dobro, dosta, prekinuo sam Aleksandra. Za mene je Anastasija usamljenica. Premda sa neobičnim sposobnostima, ali mislim, onaj jeste čovek. Bolje je za sad u to se uzdati. Kada bi se u sve udubljivali, krov bi mogao da odleti. Pali tu tvoju šklopociju, krećemo. Do zabačenog se oceta čamac nas je dovezao za oko 4 sata. Kad sam se već iskrcao na poznatu obalu, Aleksandar takođe izađe iz čamca pa se ponovo uhvati svoga. Otišla je Anastasija, Vladimire. Dobro razmisli da možda ipak odložiš svoj pohod na poljanu u tajgi. Nećeš stići do nje. Krenuću. Podigoh svoj ruksak da bi ga stavio na ramene i iznenada ugledah kako Aleksandar izvlači iz korica veliki lovački nož. Bacivši ruksak, počeo sam da tražim po zemlji nešto odgovarajuće za odbranu. Ali Aleksandar, ogolivši do lakta desnu ruku, neočekivano sam sebi zari nož u ruku. Šiknula iz rane krv, pokri belim lanjenim šalom. Zatim me zamoli da donesem iz čamca priručnu apoteku i da mu previjem ruku. Ništa ne shvatajući, uradih to. On mi pruži umrljen krvlju šal. Veži ga oko glave. Zašto? Barem te lovci neće dirati.
u ranjene ne pucaju. Šta su one, budale, šta li ti tvoji lovci? Kad priđu, otkriće odmah prevaru. Oni ne prilaze, zašto bi rizikovali? Svako ima svoje staze i šume. Ako s dobrim namerama čovjek odluči da ide u tajgu, onda prvo porazgovara s lovcima, ispriča o sebi i svojim namerama, uskladi svoj pohod. O tebi oni ništa ne znaju. Mogu i bez razjašnjavanja da udare, ali u ranjenog ne pucaju. Uzeo sam maramu umazanu krvlju i povezao glavu. Može bi trebalo da ti se zahvalim, ali mi se nešto neće. Hvala da ti kažem. Nije ni potrebno. Nisam ja to zbog zahvalnosti. Prosto sam makar nešto želeo da učinim. Kada se budeš vraćao, vatru na obali zapali. S vremena na vreme ću prolaziti nedaleko odavde, čim ugledam dim, pokupit ću te ukoliko uspeš da se vratiš. Na prilazu tajgi primetio sam da na jedno 100 metara od mene idu dva psa. Verovatno seoski, pomislih. Dobro bi bilo da su bliže, ipak je sa psima spokojnije. Čak sam pokušao i da ih namamim da priđu bliže, ali nisu prilazili, nego su nastavili da se kreću paralelno sa mnom, te tako uđo smo i u tajgu. Džabe me je plašio Aleksandar. Nije mi se tajga učinila neprijateljskom. Možda zbog osjećaja da ovde sred tog drveća i raznih nanosa na putu živi Anastasija, a ona je, makar i čudna, ipak dobar čovek. A najvažnije, u ovoj tajgi sa njenim preprekama, neobičnim za gradskog čoveka, zvucima i vazduhom, živi moj rođeni sin. Od tog saznanja tajga mi se malčice bližom učinila. 25 kilometara od obale od poljane teže je preći nego po običnom putu, zato što sam bivao primoran da čas preko oborenog drveta prelazim, čas žbunje da zaobilazim. Kada sam sa Anastasijom išao, uz razgovor se nisu primećivale takve prepreke. Najvažnije je da sa pravca ne skrenem zbog njih, pa sam sve češće proveravao kompas, razmišljajući kako li Anastasija nalazi poljanu bez kompasa. Ani staze nikakve nema. Odmarajući se na svaki sat, oko podneva sam se dokopao malene reke, široke oko 2 metra. Kada sam sa Anastasijom išao, također smo presecali rečicu. Odlučio sam da pređem na drugu obalu i napravim duži predah na poljani koja se nalazila pokraj reke. Krenuo sam preko srušenog u rečici debla napola istrulelog drveta. Brvno nije dosezalo do same obale, pa sam prvo bacio ruksak, a zatim skočio sam. Ali je nekako nespretno ispalo. Noga mi je zapela za neki čvrnovati panj u vodi i izvrnula se ili se nešto isteglo u njoj. Užasno jak bol me je prostrelio nogu i čak se u glavi odrazio. Malo poležavši, pokušao sam da ustanem i shvatio da neću moći da hodam. Tako ležeći, razmišljao sam šta ću dalje. Pokušao sam da se prisjetim šta obično treba učiniti kada se izvrne noga ili se istegnu ligamenti. Nisam loše pamtio, nego me verovatno bol remetio da se prisjetim. Zatim sam odlučio, odležat ću još malo, pojesti nešto pa će možda i bol uminuti. Ako ustreba, zapalit ću vatru i prenoćiti. Do jutra će mi možda noga biti bolje, jer na čoveku sve postepeno zarasta. Tada ponovo ugledah pse. Većih je bilo 4, a sa druge strane još 2. Nisu se micali. Prilegli su raštrkani na oko 10 metara od mene. Psi su bili različitih rasa. Jedan pit bull, jedan bokser, ostali nekakvi mešanci. I maleno bolonjsko psetance među njima. Dlaka na njima mestimično, mršavi, a bull terijeru su bile zagrojene oči. Setio sam se priča pomoćnika kapetana o sličnim psima. Uvidevši situaciju, čak sam i bol u nozi neko vreme prestao da osjećam. Pomoćnik kapetana štapskog broda mi je pričao kako ih ljudi, želeći da se oslobode svojih četvoronožaca, odvoze kuda bilo, samo što dalje od kuće i tamo ostavljaju. Ako ih ostave na području grada, mačke i psi se grupišu oko kontejnera koji im obezbeđuju bar neku hranu. Kada pse odvoze u zabita mesta daleko od grada, oni lutaju u čoporu i nalaze sebi hranu napadajući živinu i sitnu stoku.
i na ljude, naročito usamljene na valjaju. Ti psi su strašniji od vukova. Oni nastoje da uvrebaju ranjenu ili onemoćelu žrtvu, bacajući se na nju istovremeno. Lutajući u čoporu, ti beskućnici, podivljali psi, strašniji su od vukova još i zbog toga što bolje nego li vukovi poznaju navike ljudi, a mrze ih. Oni su ljuti na ljude, a za lov na divljač, poput vukova, nemaju iskustva, a za ljude imaju. Naročito je strašno ukoliko u takvom čoporu postoji makar jedan pas koga su trenirali da kidiše na čoveka. Imao sam psa koga sam također vodio na dresiranje. Tamo, između ostalih vežbi, u izvršavanju svakojakih komandi, postoji vežba napada na čoveka. U psećoj školi pomoćnik instruktora navlači na sebe vatirani kaput sa dugim rukavima, a psa uče da kidiše na njega, da ga ujeda razjareno. Ukoliko pas dobro ispunjava zadatke, nagrađuju ga poslasticama. Eto, izdresiraše ih pametnjakovići. Zanimljivo, postoji li makar jedno biće na belom svetu osim čoveka koji bi se bavilo obukom druge vrste stvorenja za napad na sebi slična bića? Opkolivši me, psi su počeli da stežu obruč. Pomislio sam, morao bih nekako da im pokažem da sam još živ, da mogu da se krećem i branim. Podigao sam kratak štap i hitnuo ga na veliku, olinjelu, približavajuću psinu. Pas izbeže štap i ponovo zaleže. Štapova u blizini više nije bilo. Tada ga dohvatih iz ruksaka dve limene konzerve. Dok sam ih izvlačio, najmanji pas se prikrade od pozadi, razdera mi nogavicu i odskoči dok su ostali psi motrili. Verovatno su posmatrali kakva će biti moja reakcija na ovaj napad. Hitnuh jednu konzervu na krupnog najbližeg psa, drugu na bolonjsko pecetance. Više nisam imao šta da bacim. U svesti nastade potpuno beznađe. Zamišljao sam kako će psi komadati moje telo i ždrati njegove delove, a da ću ja pritom još neko vreme, bivajući u svesnom stanju, videti sve, grčeći se od bolova, zato što psi trenutno ne mogu da ubiju, a uza se nemam ništa da bih umro brzo bez dugotrajnog mučenja. Pritom mi je bilo žao što ruksak sa darovima od čitalaca Anastaziji neću uspjeti da odnesem, ni sinu razne dečje stvarčice neophodne malom detetu također neću odneti. Pola ruksaka su zauzela pisma čitalaca sa pitanjima, molbama, mnogo pisama, neobičnih pisama. O duši su ona, o životu, a i stihova je mnogo. Možda neprofesionalni stihovi, ne uvek u rimi, ali u nečemu dobri. A sad će sve biti izgubljeno i strunuće ovde. Onda mi je nekako samo od sebe palo na pamet. Odlučio sam da napišem poruku i da je stavim u plastičnu vreću sa pismima. Poruku, ako neko nađe ruksak, neka uzme svu sadržinu i pare neka uzme, a pisma čitalaca neka kćeri mojoj Polini pošalje. Napisao sam joj u poruci da ih objavi kada od honorara za knjigu dovoljno novca prikupi. Ne sme se dopustiti da toliko stihova iskrenih nestane. Mnogi su verovatno prvi put stihove napisali, iz duše su oni izašli. Kako da njihova jedina pesma u životu bude izgubljena? Poruku tu sam teškom mukom pisao. Ruke su mi drhtale, od straha, bez sumnje. Što se čovek za život tako grčevito hvata, čak i u stanju kada je apsolutno jasno da je sve završeno. Ali uspeo sam da napišem poruku, stavio u plastični paket sa pismima, pa uvezah paket jače da vlaga ne bi prodrla unutra. Tada primetih da su psi koji su me okružavali i već mi se sasvim približili, odjednom započeli čudan manevar. Oni su se jedan za drugim, puzeći, udaljavali od mene. Neki bi se zaustavili i gledali na suprotnu stranu od mene, pa iznova legali kao u zasedi. Ustadoh na jednu nogu da bih video šta im je odvuklo pažnju. I ugledah. Video sam kako duž potoka silovito trči Anastasija. Letela je svojim harmoničnim trkom od kog se rasplela njena zlaćena kosa. U početku nisam mogao da odvojim pogled od te slike, ali mi je iznenada sinu misao. Psi.
osetili su da mogu ostati bez plena, te su se pripremali za napad na silovito približavajuću Anastasiju. Izgladnili, pobesneli psi, razjareno će se boriti za svoj plen do kraja. Sama Anastasija ništa protiv njih neće moći da učini. Psi će je rastrgnuti, te povikah koliko sam imao snage. Stoj, stoj, Anastasija, psi, psi su ovde podivljali. Ne trči ovamo, Anastasija, stani. Anastasija je čula, ali uopšte nije usporila svoj siloviti trk. Samo je u ruku u trku podigla u vis i zamahala. Šta to ona izaziva, pomislih. Sad ni pojava ta neobična neće moći da joj pomogne. Hitro dohvatih iz ruksaka male staklene bočice sa sokovima za decu. Počeh da bacam flašice na pse, pokušavajući da im skrenem pažnju na sebe. Jednom flašicom sam pogodio cilj, ali psi nisu obratili nikakvu pažnju na moje pokušaje. Shvatale su verovatno džukele koja je za njih istinska opasnost. Psi se baciše na Anastasiju istovremeno sa različitih strana kako je ona utrčala u njihov krug. I tada... O, tu sliku je samo trebalo videti. Anastasija je svu energiju svoga trka pretvorila u okretanje. Odjednom se iz punog trka naglo zavrtela kao čigra, kako to balerine na sceni rade, samo mnogo brže. Udarivši uskovitlano Anastasijino telo, psi se razleteše na sve strane, ne povredivši je uopšte, ali su odmah počeli da se pripremaju za novi napad. Počeo sam da puzim u susret Anastasiji. Bila je obučena u svoju kratku, laku haljinicu. Ne barem jaknu imala na sebi, nju bi psi teže progrizli. Anastasija pade na jedno koleno. Klečala je u krugu razjarenih, pobesnelih od gladi pasa, ali lice nije odavalo strah. Gledala me je i brzo govorila. Zdravo, Vladimire, samo se nemoj bojati. Odmori se, malčice. Opusti se. Ne brini se, oni mi ništa neće učiniti, te gladne kuce, ne brini. Dve zdrave i jake psine su ponovo sa raznih strana baciše na klečeću Anastasiju. Ne prestajući nešto da govori, ona je munjevitim pokretom sa obe ruke istovremeno u trenutku njihovog skoka zgrabila svakog psa za prednju šapu i prevrnula ih u vazduhu, malo pomerivši svoje telo, od čega su se psi sudarili međusobno i tresnuli na zemlju. Psi su ponovo zalegli, verovatno smišljajući novi napad. Pripremali su se, ali nisu napadali. Anastasija je ustala, podigavši ruku u vis, zatim je naglo spustila, dva puta se pljesnuvši po nozi. Iz obližnjeg šipražja iznenada iskočiše četiri snažna vuka. U njihovim pomamnim skokovima je bilo takve odlučnosti da reklo bi se ni u kom slučaju neće ispitivati brojčano stanje niti kolikom snagom raspolaže protivnik ispred njih. Oni će započeti bitku s njima. Psi podviše repove i uhvatiše maglu. Vukovi proleteše mimo mene, zapljusnuvši me vrelim dahom. Tragom vukova i sve snage nastojeći da ne zaostane i zbog toga usitnivši učestalim malim skokovima, jurio je mladi vučić nalik na štene ovčara. Izravnavši se sa Anastasijom, on iznenada prikoči sa sve četiri šape te se prevrnu. Skoči i dva puta liznu na bosoj Anastasijinoj nozi svežu ogrebotinu. Anastasija brzo uhvati vučića oko trupa i podiže ga sa zemlje. Kuci pošao, rano ti je, mali si još. Vučić zadrhta u Anastasijinim rukama, zacvile kao štene. Uspeo je da se istrgne ili ga je ona sama pustila. Kako se našao na zemlji, Vučić hitro još jednom liznu ogrebotinu i polete da sustigne Vučić opor. Ma zašto, progovorih i kad je dotrčalo do mene, zašto nisi odmah vukove pozvala, zašto? Anastasija se osmehivala, brzo opipavajući moje noge i ruke. Zvonkim, umirujućim glasom reče: Ne uzbuđuj se, molim te. Kučićima je neophodno pokazati da je čovek uvek jači od njih. Vukova se oni i tako boje. Čoveka su počeli da napadaju. Sada neće više na čoveka. Ne uzrujavaj se. A ja, kada sam shvatila da ti dolaziš, potrčala sam u susret.
Zašto si tako rizikovao, krenuo? Izgubila sam te u početku, a onda sam se dosjetila. Anastasija otrča u stranu, otkide nekakvu travku, zatim potraži na drugom mestu i ponovo otkide travku. Isitni travu među svojim dlanovima te pažljivo poče da trlja vlažnim dlanovima nogu koja me je bolela. Pritom je govorila neprekidajući trljanje. Proći će, brzo se proći, do svadbe će da zaraste. Primetio sam da je upotrebljavala razne poslovice, pa upitah, gde si poslovice učila? Slušam ponekad kako razni ljudi govore, da bih naučila da veliki smisao u rečenici kratko iskažem. Zar ti se ne dopada? Neumesno ti ponekad ispadne, ne u pravi čas. A ponekad ipak umesno. Sjajno, kad je pravi čas? Kakav pravi čas? Pa ti si tu reč, izgubih ovo, a pa ti si tu reč prvi izgovorio, ponovila sam je samo. Reci, Anastasija, da li još daleko do poljane tvoje? Pola puta si prošao, zajedno ćemo sad brzo stići. Brzo za celo nećemo uspeti, noga me za sad još boli. Da, još malčice boleti može, odmori još malo nogu, a neko vreme ću ti ja pomoći da hodaš. Anastasija sa lakoćom podiže težak ruksak, okrenu mi leđa, spusti se na jedno koleno i predloži. Za mene se uhvati, popni se na mene, na krkač, rekla je tako brzo i odlučno da sam ju se zaista popeo na leđa, obgrljivši je rukama oko vrata. Anastasija brzo ustade i lako, poskakujući, potrča. I bez prestanka je pričala u trku. Nije ti teško, upitah je posle izvesnog vremena. Što se voli nije teško, odgovori Anastasija te dodade kroz smeh. Ja sam konj, ja i bik, ja i žena i mužik. Stoji, daj da siđem, sam ću pokušati da hodam. Ma nije mi teško, zašto bi sam? A što si se onda navrzla na muškarce? Ja i žena i mužik. To je prosto poslovica takva, nisam je baš u pravi čas izgovorila, zar ne? Uvredio si se? Nije važno, prosto hoću da pokušam da hodam sam. Ti samo ruksak ponesi još malo. Ako hoćeš sam da hodaš, onda mora da se odmori tvoja noga barem još jedan sat. Posedi za sad, brzo ću, za čas. Anastasija uteče na neko vreme. Vratila se sa snopom raznih trava i ponovo počela da ih utrljava u moju nogu oko stopala. Potom sede pored mene, pa prepredeno nekako, sa osmehom posmatrajući ranac, iznenada upita. Reci mi, molim te, Vladimire, šta je u rancu tvom? Neka pisma čitalaca, darovi za tebe od njih, a i ja sam kupio ponešto za dete. Mogao bi sada, dok se odmaramo, da mi pokažeš darove. A dete, sina, hoćeš li mi pokazati? Nećeš mi pričati kako ne treba da me vidi dok se ne pročistim. U redu, pokazat ću ti našeg sina, samo ne odmah, sutra ću ti ga pokazati. U početku ćeš razumeti malo toga kako da opštiš sa njim, ali ćeš brzo shvatiti čim uvidiš. Neka bude sutra. Razvezao sam ruksak i počeo prvo da vadim darove za Anastasiju. Uzimala je pažljivo u ruke svaku stvar, sa interesovanjem je razgledala, milovala. Počela je da zvoni u valdajske zvončice koje joj je poklonila Olga Sidorovna. Kada sam joj dodao lepu, veliku, šarenu maramu, podarenu dobrom ženom Valentinom Ivanovnom, odmah sam shvatio, žene su žene, mnogo toga je kod njih isto. Anastasija je uzela maramu, raširila je. Potom je sa maramom učinila mnoštvo pokreta. Vezala je sebi na glavu onako kao na čokoladi sa slikom Aljonuška, pa zatim na još mnogo načina. Anastasija je, smejući se, zavezala maramu oko struka kao ciganka, zabacivala je preko ramena, šetajući ispred mene u nekakvoj narodnoj igri. Zatim ju je uredno složila i položila uz ostale poklone na travu, rekavši: Molim te, reci, Vladimire, svakom čoveku, prenesi od mene reč hvala. Kontrol. Prenesi od mene reč hvala svakoj ženi za toplinu njihovih duša.
koju su mi uputile na ovim stvarima, sa ovim stvarima. Preneću koga vidim, ali više nemam šta da ti pokažem. Ostalo nije za tebe. Za sina je. Sve što mu je neophodno. Ti se tim ne možeš služiti, pa ću ti pokazati tamo čim stignemo. A sada, zašto nećeš? I onako sedimo, odmaramo se. Mene veoma zanima da pogledam. Nisam želeo da pokazujem Anastaziji ono što sam kupio za sina, zato što sam upamtio reči koje je izgovorila još pri našem prvom susretu. Poželit ćeš da kupiš za sina svakakve besmislene drangulije, ali mu one nisu potrebne. Potrebne su tebi. Radi samo zadovoljstva. Kako sam ja dobar, brižan, ipak sam odlučio da ju pokažem zato što mi je interesovalo kako će se ona odnositi prema dostignućima naše civilizacije u brizi prema deci. Pokazivao sam Anastasiji pelene, objašnjavajući kako one uspešno upijaju vlagu kada se dete u njih upiški, a detetova koža se ne ojeda. Pričao sam o svemu onom što sam video da reklamiraju na televiziji. Hranu dečju sam je pokazao. Vidiš, Anastasija, ova dečija hrana je prosto remek delo. U njoj su svi sastojci koji su detetu neophodni. Vitaminski dodaci su u njima također. A najvažnije, sprema se bez problema. Rastvoriš u toploj vodi i kaša je gotova. Da li si razumela? Razumela sam. Eto vidiš, ne bez razloga, znači, odžaci fabrika dime u našem tehnokratskom svetu. Postoje između ostalih i odžaci fabrika koje proizvode pakovanje za tu dečju hranu. Vidiš kako je na ovom pakovanju prikazano lepo, rumeno i osmehom ozareno dete. Vidim. Poslednje što sam pokazao Anastasiji bio je dečji konstruktor i odmah sam prokomentarisao. Ovo je dečji konstruktor. Konstruktor nije besmislena drangulija. Ovde piše da je on specijalno razrađen za razvoj deteta. Moguće je iz njega auto napraviti, kao na ovoj slici, brod, avion, kuću, ali to će mu malo kasnije valjati. Sada mu je svakako još rano da razume šta se kako pokreće, leti. Zašto rano? On upravo sada počinje da poima smisao toga, odgovori Anastasija. Eto vidiš, konstruktor će mu u tome pomoći. Tako smatraš, uveren si u to? Ovde se ne radi samo o mojoj uverenosti, Anastasija. Tako i mnogi naučnici misle, psiholozi koji dečiju psihu izučavaju. Vidiš, i u uputstvu pišu u ovim svojim zaključcima. Dobro, dobro, Vladimire, ne uzbuđuj se. Učinit ćeš sve kako misliš da treba. Samo te molim, pogledaj prvo kako živi naš sin. Sam ćeš ustanoviti onda šta mu je neophodno. U redu, kako ti kažeš. Obradovao sam se što nije počela da osporava neophodnost donetih stvari. Sam će pogledati i ustanoviti. Za sad, hajde da sakrijemo ranac. Kasnije, kada proceniš koja mu je stvar neophodna pre svih ostalih, dotrčat ću i doneći samo nju ili ceo ruksak. Trenutno je teško da ga nosimo, zato što te noga boli, a nećeš da te nosim. Dobro, hajde da ga za sad sakrijemo, saglasio sam se. Samo dok... Saglasio sam se. Samo ćemo pisma poneti. U njima je mnogo pitanja za tebe. Nisam ih sva ni zapamtio. Dobro, pismo ćemo poneti, složi se Anastasija. Uzela je paket s pismima. Oslonio sam se na njeno rame i mi pođu smo ka Anastasijinoj poljani. Tek smo kasno uveče stigli na poljanu. Kao i ranije, ničega na njoj nije bilo. Nikakvih građevina, čak ni kolibe nije bilo. Ali imao sam utisak kao da sam došao u rođenu kuću. Čak mi se i raspoloženje popravilo i spokojstvo je nekako nastupilo. Poželeo sam da spavam. Verovatno zato što sam sa Aleksandrom celu prethodnu noć pričao. Savršeno, pomislio sam, apsolutno ničega nema na ovoj poljani, a doživljavam kao da sam kući došao. Očigledno, osjećaj doma nije u tome koliko ti je veliki stan ili možda zamak, već u nečem drugom. Anastasija me odmah povede do jezerceta i predloži da se iskupam.
Da se kupam uopšte nisam želeo, ali sam pomislio da je bolje da je za sad slušam u svemu, da bih sina što pre video. Posle kupanja, kada sam izašao na obalu, bilo mi je hladnije nego u vodi. Anastasija je dlanovima uklonila vodu sa mene, travom me nekakvom istrljala i telo mi je bukvalno postalo vrelo. Zatim mi je pružila svoju haljinicu i rekla kroz smeh: "Obuci, molim te, Vladimire, to će ti biti košulja noćna. Ja ću odeću tvoju potopiti i oprati, zaudara jako." Obukao sam Anastasijinu haljinu jer sam shvatio da treba ukloniti smrad. "Da li je to zato da me se sin ne uplaši?" "I zbog njega," odgovori Anastasija. "Ali samo u haljini će mi biti hladno da spavam." "Ne brini se, već sam sve pripremila. Naspavaćeš se, neće ti biti hladno. Pod glavu ćeš položiti paket s pismima, jastuk će ti zameniti. Sve sam smislila, naspavaćeš se i neće se smrznuti." "Opet će me medvedica grejati. Neću da spavam sa medvedom, bolje sam, ako je moguće." "Sve sam zastrala da ti neće biti ni hladno ni vruće." Priđu smo onoj zemunici u kojoj sam i ranije spavao. Anastasija razmaknu viseće nad ulazom grane. Osjetio sam prijatan miris trava suvih, uvukao se u zemunicu i zaronio u travu, a san je prijatnom malaksalošću obavio sve uokolo. "Možeš se pokriti jaknom, ali i bez nje ti neće biti hladno. Ako poželiš, kasnije ću pored tebe leći, ugrejaću te." Kroz san čuh njene reči, pa odgovorih: "Ne treba, bolje kod sina idi, njega ogreji." "Ne brini se, Vladimire, naš sin se već u mnogo čemu samostalno snalazi." "Kako bi on mogao samostalno, mali je?" Više ništa nisam mogao da kažem, tonući u duboko, spokojno blaženstvo. Htela sam još da vam čitam, ali malo sam se smrzla, tako da za danas je to to. Hvala vam.